Hej, čao prijatelji, dobrodošli u novom klipu, ovako, Ice Bucket Challenge, uradio sam, halo, jel radi ovo, radi, uradio sam, vidite da sam mokra, ali morao sam sa telefonom i ne bih rekao da će vi to da, ono, cenite kao uspeh neki. Balkan Games sad me izazivao za Ice Bucket Challenge, ja bih hteo to da uradim, ali vidite da sam mokar i ono, nekako sam uradio, ali ako vi kažete prijatelja, ovo se ne broje, ovo ne važi, okej, onda ću da uradim to ponovo nekada kada budem imao kameru. Sada nemam, pokazat ću vam ovako, nažalost neće da se vidi lepo, znači ne mogu da čujete ovako i da vam pokažem, znači malo je glupo, uglavnom uradio sam. I eto mali deo da vam pokažem, ono brate, kada budem imao, jao brate, kada budem imao kabal za telefon da ubacim to na PC, jao brate, jebem ti kameru, kada budem, prostite, kada budem imao kabal za PC, ono preko telefona da ubacim to, uradit ću ponovo, ili kada budem imao produžni kabal za ovaj webcam što ste videli sada, uradit ću napolje, ono sa crevu ću da se polivam. Inače, svukao sam pantalone, u majici sam bio, otišao sam u kupatilo i ono brate, malo break dance, malo igraj igraj, i pustio sam vodu, znači ono, hladna voda brate, kod mene je hladna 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 voda, ali okej, vidite sami, ako ovo ne ceni kao uspeh, ono ću da uradim ponovo, izazivaću troje ljude ponovo. Nadam se da ipak imam da vam se sviđa ovo što sam tako uradio, jer na drugi način nisam mogao nikako, tako da, ono, sorry prijatelji. A ja nisam teo da ispadnem pička, ono, vi znate, ja sam za svaku glupost dobar, tako da, idemo. Znači, dva puta sam tu uradio, nije lepo ispalo, znam prijatelji, ono šta ćeš brate, ono ako vi to cenite kao uspeh, ono cool. Da radi ovo, okej, radi. Ono, kada približavam mikrofon i kažem nešto, ono čujem kao neki ehe, onda znam da radi. Ono brate, šta da radim, nije lepo ispalo. I ono, pa dobro, nema veze, kada budem imao kameru neku, kada budem kupio, radit ću to ponovo, nije problem. Ali nisam teo da ispadnem piška, znate da sam ja dobro za svaku glupost, tako da ako vi to cenite kao uspeh ili kao okej, onda ka izazivam FSKPZ, izazivam Benny Boya i izazivam, eto, Josipa Bjančića. Tako da, ako vi to cenite da je okej bilo, onda njih troje izazivam. Ako ne, onda morate da čekate jednu nedelju, dve, dok ja kupim neku kameru, dok kupim neki produžni kabel od 10 metara, pa onda mogu kroz ovaj prozor da produžim. I ono, napolju sa crevo, razumete, tako da ono. Nadam se da vam se svidjelo, ako jeste, ostavite neki like i to je bilo to. Ćao!